Eno šćapove, nema vašega pogleda. Nema naš gine, naš je umri muški 19. Evo u pravu nisam. Oj, vrate, naš uživa. To će ne misli glavom bogati, ništa mu ne fali da razmišlja nikako. Sve mu ćaća napravi. Da je on pravio, mislio bi glavu. Lako je sad priča kad je on otišao, bogati. I kad dođe, ne boj se. Ja sam u gore bi. Šta mi njemu reknemo, pa opet neće od nas. Ja se namjera hoćela da ide, a on ne ide. Vaki živaka, imamo već što ima... Ništa nije imao živaka. Prvo ništa je mora sada, kako on nije... A prva liga to nije. Ja, nije ga niko volio. Ali broj ga volio. Ali ljudina ono je... A prvo to je grad. Ima čovjek koga ti... Tvoj stil i gotovo. Zajebajte. On da je nezadovoljan bio bi nakon. To je tako. Ja kao je ravan čovjek u novu. Najgori smo mi ovi zadovoljni, nikad ne znaš kada ćemo slaniti. Sad ti reci njemu, ajmo povrano najgore vrtić. On već ode, on već ode. Ja sam njemu daj. Ovo ti je... Bato te, Evo ga si. Tovar, doženje. Ajde, pitko. Ajde, uznaj. Evo ti gre neka, evo. Ajde, evo. Ajde, bolo, uzmi nek ćeš i ti za njim odmah. Hoću kuras, ti neći ga više uvodu Boga. Ja sam bio povrlo i gotovo. Uzmi ako moraš razred doktor. A ja sam još želio Boga. Ima ured puno Boga. Da, da jedu.